Inače da vam kažem, sasvim je izvesno da možemo da napravimo i viski u Srbiji ako nam treba. Mi smo u BIP-u zajedno sa Krušicem radili još to sredinom 70. godina, a meni je pomogao u onoj eri nemaštine 94. godine da preživim, zašto sam radio viski. Išao je sasvim u redu, posle sam naravno uleteo u onaj posao, privatan, školovao sam decu napolje i počeo sam da radim mahom za druge industrije. Doći je vreme kad ću vam reći i to šta sam gde radio za druge pivare, gde su moje kolege tamo. Da kažem i ovdje, pekarski kvasac je soj koji je selektovan na bazi pivarskog kvasa. To su radili američki selekcionari 1922. godine. 1993. godine u Srbiji je bilo veoma malo pekarskog kvasa, samo zahvaljujući tome što neki triamonijum fosfat mora se uveze, a rade ga firme iz Holandije, Austrije i tako dalje. I kako je bio embargo, naše kvašare koje postoje u Beogradu, vodi jedan moj kolega Ristić, u Jagodini, Aca, Milosavljević i tako dalje, nisu ga imali. I gotovo privatni pekari i u jednom trenutku i vojska se pojavi, kaže mi nemamo hleb da radimo. Dođe kod mog generalnog direktora jedan general, a neki apostolski je, a ovaj zove mene, kaže, Čokalija, dođi kod mene. Kaže, evo, jedan tvoj zemek došao, traži pomoć. Šta je, kaže, treba im kvasac, kaže, nigde ne mogu nađu kvasac. Kaže, a mi 3 tone minimum smo svaki dan imali viška kvasa, ne znamo šta da radimo, jer se on razmnožava geometrijskom progresijom. Od jedne majke čelije dobit ćeš 2 čerke, od 2 čerke 4 unuke i to je neshvatljiva progresija. Kaže, gospodine, koliko vam treba? Pa treba nam, kaže, 5 tona. A mi trenutno na lageru smo imali 5 puta 85 hektolitara, koliko je to? 400, oko 40 tona. Je li proključala voda? Došla voda na temperaturu? Znači, kad nekog hoćemo pomoći... Koja je temperatura? Parče hleba. Još 5. Još 5, ja sam vidio na internetu neku sliku kao čaša piva i kao srpski koktel, čaša piva, kriga piva, a ovde zabodene kao na ovim koktelima, znaš, parče... Da, kao ono što je u stvari... Parče, pomoranđe ili lajm. To, oče. Suncobrančić, onaj to. A oni ovako isekli pljeskicu na pola i zaboli pljeskicu. A evo, mi smo uvijek ti koji ćemo napraviti hit. Mora da bude malo drugačije. Znači, drugar kad mi dođe parče hleba na tacnicu prvo, pa pojede koricu i onda da... I preporučam, ne dajte mu kafu. Aha. Prvo da popije pivo, pa posle mu dajte kafu. A mnogi kafu i pivo... Ne može. Kafa menja ukus. Ili ako je ječmenova zamena. Ili ako je pivo sa aromom kafe. Cikorija. Tu su oni pravili to. Ide sa pravim crystal maltom ili... Idem sa pravim. Ebi bir, baš se osjećala kafa. A Kassel? Odlično. Odlična sladara. Pazi. Interesantno, ti se sviđa super ili u Kassel Crystal. Kogod je probao ili ne, ili je... Bamber ili Weirman, kako ga zovu. Meni je lakše po mestu. Putmerbeck, isto belgijski. Evo, na vježu. Momci, ste raspoloženi da probate ovo pivo što mi radili? Doduše, nije održao kako treba, održalo je svega 10 dana, a mnošto pije. Neće se otruvati. Nećemo se otruvati. Ima svetlo, ima tamno, hoćeš šta?
Mislim, možeš pogledati, dobit ćete jedno i drugo. Light. Ako će, ja neću čitavo, nego bi s nekim podelio, ako ima tamno, Ajmo ovako, pa ćemo... ja ću da iznesem par komada, pošto ima Pa tamo... da ćemo izmešati, samo nam čaša. A ja mogu da pomognem da ove čaše pokupimo? Ne, evo, krenuo sam ja. Ma samo provocira bre slovo, ne si daje diumetik. Pusti vas u stari provokator. Bravo. Radim to. Što ste pominjali kolo i... Je mogu da ti kažem, kad čovjek radi za svoje zadovoljstvo, ili ga radi kako treba, ili ne mogu. Ja sam rođen u znaku 9. Za koji dan će mi biti rođendan u životu. Kad treba nešto, da, pogotovo da ostane kao trajno. Danima ja razlačim da to radim sve dok u meni ne sedne onako. I onda peškir vlažan oko vrata, razgačen, sedi, piši račun. Samo da znate s kim pričate. Radio sam za Vršičku pivaru, za Jagodninsku pivaru, za Zrenjaninsku pivaru, za Bitočsku pivaru, za Pečku pivaru, za Nišku pivaru. Vama će biti poznato jedno ime i prezime koje ću sada izustiti po jednom nemilom događaju. Kleči Zvonko je surčinski mafijaš. 1994. godine jedan moj iz pivare komercijalista kaže: Vaso, na Surčinu neko hoće da radi pivaru, pitao me koji tehnolog? Ja sam rekao ti. Ja odem tamo, lako se dogovorim za posao, krenem da radim. Kada krenete iz centra Surčina put do Banovaca, jel da prelazite jednu prugu. Ispred pruge se nalazi benzinska pumpa, a iza benzinske pumpe je zgrada i objekat koji je pružen po dužini. Tu je trebala da bude pivara od 2 miliona hektara. Ovaj mobilni broj koji imate, prvi mobilni telefon sam dobio od tog čoveka. Kaže da budemo lakše. Kaže, evo ti vozilo. Ja uđem u garažu tamo koja je bila iz... Vozilo kako ću, pa kažem, neću, ja vozio neko krša od keca, meni pare trebali, čerka otišla na studije u Njujork. Sin se taman vratio. Kažem, ne, ja vozim, samo ćeš mi dati pare za gorivo. Mobilni telefon noću učinu, ovo je broj koji imate, taj od onda potiče. Ele, kako se desilo to što se desilo s njim? Kompanija Rodić došla do mene i prvo sam u sloga Doboj, nikako se setim Doboj odmah. U Doboji postojala je firma koja se zvala Bosanka Doboj, koja je radila voćne sokove i tako dalje i tako dalje. I kompanija Rodić tamo uđe i kaže, osetila da može da ima proizvodnju. To se dešava sredinom 99. godine, jul mesec. Odem s njima tamo, uglavnom skratim priču, pita me Milan Rodić, jel može ovdje da bude pivara? Kaže, može. Za koliko? Za 6 meseci. Je sigurno, sigurno. Ja ću ispisati koliko će da vas košta i reću vam na kraju, ako se mi složite, koliko košta to vas. Naravno, ispišem to kroz 5 dana, ali u Doboju sam ostao dan i po da snimam. Vozač me vratio u Kulu, tamo izbacim cifre i ja kažem toliko. Kaže, to ću ti davati u 3 ture. Ne, kaže. Evo ti pare godinu. Radi. 30. januara 2000. godine smo pustili pivaru. To mi je bila carte blanche, što bi rekli Francuzi, da uđem u kompaniju u Kuli, tamo neka proširenja na proizvodnji bezalkoholnih napitaka, proizvodnja mineralne vode, akva, bela, mala, sam govorio ne. Vojvodinima ima katastrofalne vode. Ne možeš sa tom vodom vidiš. Bila je neka Lazović voda na Zlatiboru božanstvena. To je tu da ima pod nos i onda naravno počeo ovo sa Nemcima
Krones je strava od nemačke korporacije kada je u pitanju oprema. Ja ću govoriti naravno o pivu i onome sve što je za proizvodnju prehrambenih proizvoda, kao što i KHS i tako dalje. To je bila jedna strašna utakmica ko će dobije posao, jer je cifra bila, investicija je bila iznad 100 miliona evra. Siko, šta si ti otvorio? Svetlo pivo? Svetlo, da. A ja smem ja malo da sipnem sebi, pa posle ti sipnem. Pa ne, ono, podelit ću. Sve. Kako ti reći? Hvala. Svega je 10 dana stajalo pivo, jer što god se napravi, pokupio se i ovo sam jedno uspio da... Ovo je bilo zakopano u zemlji. Znači, ovo je rađeno od češkog eksperta, svetlog i tamnog, ali što se tiče hmelja i kvasca, to je moj eksperiment. Sad kako je ispalo... I tajna poslovna. Uzme da sipam, tebi. Ne, sve pa ću ja, sve uživam. Čekaj pre nego što ga... Definitivno, ovo su sefale kvasce, evo kako ga je zalepio za flašu, daleko boju sedimentaciju imaju grupa. Ma ne, razumiješ. Ajde, priča još koja ide uz... A je otvorio neko tamo? Evo, ja. Ovdje je tamo. Ne, pitno. Ja se izvinjam što kasnije otišao sam po hleb, malo da... Ništa bez hleba. Južna pruga, zemljače, ništa bez hleba. Šta je fora, znači... Rekli da budemo neutralni, jel tako? Da, Bravo. moram. Čekaj, oni imaju unutra hleba. Ljudi, što niste dali hleba? Ima aroma. Ma ne, Zezam se ja. Evo si bukvalac. Evo crno ovdje skoro. Znači, na fermentisovom sajtu ima nekih, a to je drugo, to je crno. za kućnu proizvodnju piva i ima par recepata, recimo, ja sam prvi put vidio da se hmelj stavi 90% odmah na početku preporuka, znači slabovina, a 10% na kraju. Znači, i ovo je rađeno po kojem se stavi. A koji je hmelj kao aroma na kraju? Znači, ulazak detergen, magnum za gorčinu, ali je sve stavljeno u varijanti 90% na početku, 10% na kraju. Jer obično ide, znači, hmelj za gorčinu, kako sam ja učio na internet, mislim, kako su ovako. 10 minuta kad provri, stavi se hmelj za gorčinu, kuva sat vremena, 10 minuta pre kraja, znači ide sve hmelj za aromu. Znači, to je praksa. Ili ako se radi 3 hmeljenja, opet je neka takva varijanta. Znači, ovo je rađeno 90% na početku, 10% na kraju. Ono što ja znam, da to sve zavisi od recepta. Neka piva zahtevaju da su više aromatičnija, više mirisnija sa hmeljom, a neka zahtevaju samo gorčinu. Recimo za stout koji sam radio, ide samo jedan put hmelj za gorčinu, pošto on nije naglašen aromat.